Engleski, nemački, italijanski, španski, portugalski, rumunski, bugarski, makedonski i slovenački su jezici koje 18-godišnji Bojan Skrobić iz Novog Sada govori kao maternji srpski. Zanimljivo je međutim to što je čak 7 naučio sam. Za neke mu je trebalo 6 dana, a najduže 2 meseca. Najlakše je bio italijanski, zato što sam pre toga znao španski i jednostavno naučio sam italijanski za 3 nedelje. Na primjer, italijanski, pre toga sam imao osnovu španskog i dok sam bio u Rimu, naučio sam za 3 nedelje. Ne znam španski, to ne znam tačno, ali da kažem da sam posle 2 meseca mogao da komuniciram sa špancima. Rumunski sam naučio za možda mesec dana, tako da uvek bude mesec, dva, zavisi od jezika. Nije uvijek isto. Bojan je maturant najstarije srpske gimnazije u kojoj kažu da je škola upravo i namenjena deci talentovanoj za jezike. I mislim da smo mi svojim odnosom i naravno upućivanjem deteta u to kude bi trebalo da ide i šta bi trebalo da uči, svakako doprineli da se taj njegov talent ostvari. Saradnjom sa Italijom, odlaskom u Italiju, razmenom đaka, profesori su ga zadržali, 2 godine je bio tamo po nekoliko meseci, tako da je zaista to taj jezik dobro i naučio. Ovaj 18-godišnjak je jezike učio gledajući strane serije, četujući u video igricama ili na školskim festivalima. Italijanski mu je omiljen i naučio ga je u Rimu pre 2 godine, tako da je čak radio kao prevodilac na jednoj međunarodnoj konferenciji. Bojan ima još jedan zanimljiv talenat. Naše reči sa lakoćom izgovara unazad. To se desilo jednom kad sam bio, sedao sa mamom, nedeljom gledali smo televiziju, bio sam, ja mislim, 3. razred osnovne škole i bio je neki mali na televiziji koji isto to znao. I dok je pričao unazad, išao je prevod ispod na normalnom srpskom jeziku. Ja sam u glavi pokušao da to kažem unazad, i uspeo sam u glavi i rekao sam mami da pokušam i ona je uzela novine i proverila me i tako sam otkud govorim unazad. Kasnije sam išao kod psihologa i ona mi je rekao biću nadaren za jezike, samo što sam ja tad bio mali pa nisam to shvatao tako. Bojan želi da upiše fakultet za moderne jezike i prevodioce u Trstu, ali je problem što nema 5.818 evra na računu kao dokaz da ima novac za prvu godinu školovanja. Posle upisa može konkurisati za stipendije, ali ovom darovitom mladiću sada treba pomoć da ostvari svoj san.